Gde si poš, prednja zadnja crossover, protrčim, vidimo se posle, ti dao na basketu tu nekad poreć kove. Čije to dete? Moje. Zezaš me. Što? Ne ličimo. Stu, Nikola! Gde si bre... Ma idi bre. Ovo je Jovana. Jovana. Koči! Šta je bilo? Nisam pomnjela svog Čuku. Šta ti je Čuko? Moj pas, ne mogu bez njega. Znamo li išta, šta je sa... Kur išten. Zdravo, Saša. Znaš što sam povezala, si ti taj Saša. Cijela sela priča kako Saša nađe devojku. Ćao, Saša. Ćao, ej. A onda nađe posao. I ostavio Suzan. To se desilo jedno. Nisam ti ja Rockefeller. Vratite ovo. Staniša. Pa je li to moj propali genije s loptom? Šta je ovo? Ja je na oko, dobro, a? Može i žena, mačka, beča. Stani pre, mala. Ovdje ti je adresa njenog dede u Novom Sadu. Pa ti ako baš nećeš da je čuvaš, a ti odvedi njemu. Ma nije da neću, nego... Jeli bre, hoću ovaj tvoj jebi vetar nešto da nosi ili da se izmota? Ma de, taj zna samo za loptu. Gledate prvo pomoćnika reprezentacije Srbije. Šta ja treba? Da zbog deteta koje nisam žele ostavim svoj život i svoje snove po strani. Jel to treba? Jesi ti govno? Nisam ja govno. Znači, ja sam stric. Pa super što si mi javio.